Knjaževac je domaćin 6. međunarodnog memorialnog turnira u malom fudbalu Ivica Božinović. U znak sećanja na svog kolegu koji je tragično izgubio život 2000. godine izvršavajući službene zadatke u kopnenoj zoni bezbednosti, turnir organizuje policijska stanica Knjaževac u saradnji sa lokalnom samoupravom. Učesnicima se na otvaranju u hali Kaplar obratio predsednik Skupštine opštine Darko Živković. Ovo je dobra prilika da se kaže da je ovo zaista jedan od boljih primera u Srbiji kako policajci se sećaju svog kolege i njegove porodice. Policija radi u ovim uslovima krize, u prilično teškim uslovima, jedan vrlo važan i odgovoran posao. I zato je dobro i da se na ovakvim skupovima apeluje da država i materijalno pomogne rad policije, ali s druge strane i da zakonskim propisima zaštiti živote policajaca koji svakodnevno na ulicama i naših i ostalih gradova rizikuju svoje živote kako bi obezbedili i imovinsku i svaku drugu sigurnost svim našim građanima. Posao policije nikada nije bio lak i jednostavan, a danas u uslovima ekonomske krize još je složeniji, smatra i komandir policijske stanice u Knjaževcu Zlatoljub Stojanović. Posao policajca je veoma izazovan i rizičan. Današnje vreme nam to pokazuje. Policajci su svakodnevno izloženi rizicima i na ulici kod svih intervencija. Ovo je jedan od načina kako se mi sećamo na naše kolegu i na sve naše kolege koji su tragično izgubili živote izvršavajući zadatke za koje ih država plaća. Ovim načinom želimo da se zahvalimo i porodici i kolegi. Turnir je po tradiciji okupio 8 ekipa. Učestvuju timovi policijske stanice Knjaževac, policijske uprave Zaječar, lokalne samouprave, fudbalski klub Midžor iz Kalne, timovi Niške žandarmerije, MUP-a Srbije iz Beograda, rumunske policije iz Krajove i bugarske policije iz Vidina.